Dobar dan, poštovani gledači, dobrodošli u 27. epizodu Apex Legendsa sa Taekwondo Spaletom. U prethodnoj epizodi mi smo kao napravili neki progres u ranktu. Po znacima navoda da kažem, zato što realno nismo ništa radili pametno. Dospeli smo do toga da kao fali malo da se uđe u platinum, ali u stvari šta, nismo ništa radili pametno. Izgubio sam neke gameove u prethodnoj epizodi, odigrao sam toliko da se uđe zapravo u plat 1. Međutim, nisam uspio da uđem. Što bih rekao, the singer sabotaž. Razumeš? S tim u vezi, danas igramo ranked i kao i svake prethodne epizode, ne baš svake, ali većinu prethodnih epizoda, s vama ću igrati ranked, nisam igrao pre ove epizode, nisam igrao ranked solo, nisam igrao sam, nisam igrao za svoj stream. Ubrzo ću vrlo verovatno početi da igram za svoj stream, tako da ukoliko želite da vidite ovu facu prejaku, razumete, dođite na YouTube, Twitch, šta god volite, preferirate, kako god, tu sam. I da, uskoro ću najverovatnije početi da igram i na svojim streamama malo češće. Više gledam da izbacujem kao klipove, da ne streamujem toliko, jer stream, realno kad sedem mogu streamujem 15 sati i onda mi to pojede baš dosta vremena, jer se zaludim i ono, samo ostajem u streamu, ništa drugo ne radim i to je kao stream, sve super, a u stvari nije baš korisno da toliko vremena provedem samo streamujući, jel? Da, nisam igrao ranked pre vas, nisam solo igrao, znači šta sam igrao u prethodnoj epizodi, igram isto sada opet sa vama, znači samo sam nastavio gde sam stao. U prethodnoj epizodi smo malo nešto izgubili poena, ne znam, malo smo dobili, imali smo neke super playeve u prethodnoj epizodi, znači ono je sve za highlight, bože, znači bombona, alo, bombona. Ne možete da verujete kako je to za highlight, ali ajde, nema veze. Izgubili smo neke poene, pa smo vratili te neke poene i sad opet sam, kao da kažeš, ajde da kažemo stotinak poena od toga da uđem u Platinum 1 i onda posle toga da igramo za Diamond. Međutim, sat i po vremena igranja, rankta, je zapravo ništa, jer vi realno u tih sat i po vremena možete odigrati možda, pa ako ste primi tim, možda možete napraviti nešto zdravo, a ako ste kao ja da solo ulazite u gameove, da igrate sa drugima, a onda je to druga priča. I mogli bi ovo čoveka riznutimo ako je već još unutra. Moguće da samo ja izašao da pucam, bre. Dobro, znaju sad da sam na nuli, ne mogu više da pikujem tu. Znaju da sam probao da ih nasamarim, što bi se rekao. Imam dva puta scope topina. Međutim, ja moram da uzim syringe-ve. 4 syringe, samo pomerim miš to. Mi imamo lifeline u timu, jao, mrn, jao, ninja klanjačice. Ali šta nam vredi ta lifeline ako, brate, ništa zdravo ne radimo? E, može to neko samo da mi prenese preko očiva. Dobro, i šta radim s tim? Ništa, dobro, okej. Ma da, ovi su gejmeri, bre. Mi nemamo čime da igramo. Ovo ima čarajf, ovo je 45, ništa, ajmo u minus pa ćemo nazad. E, mi smo navikli na ovo, tako da ja više ne želim baš da se nešto previše uzrujam, samo ono GG, aplauz, najbolje sve na svetu želimo, svi ste vi u ljubavi, sve to super i to je to. Samo u sljedeći game idemo, ne interesuje me. A, brate, gubim vreme ja igrajući, bre, ništa, realno ništa, šta da čekam, šta da čekam. Sve je u redu, pobedit će ljubav, to je bitno.
Ljubav će pobediti, tačnije. Tako da, vidjet ćemo kako će vam danas gameovi biti. Sudeći po ovom gameu, ne baš nešto preterano dobri, jel? Ali ja mislim da mi možemo da iznesemo to što nas sabotiraju. I ja mislim da mi možemo da napravimo neki značajan rezultat u ovoj epizodi. Treba mi bukvalno jedan dobar game da mi ono pobedimo, drugi da budemo. I ja sam u platketu, tako. Samo jedan dobar game, znači... Iz ovih sat i po da ne bude mrljavinjenje neko, ono, mrljavimo, razumeš, malo odemo gore, pa malo dole, pa malo dobijemo game, pa malo ne dobijemo ništa, pa malo izgubimo 17 gameova za redom, razumeš, pa padneš u plat 3, pa padneš u gold, pa padneš u silver i tako. Šalim se, nećemo pasti nigde, ali mislim da ćemo da napravimo nešto zdravo, ajde. Mislim da možemo zapravo da napravimo neki fin rezultat. Ovaj momak ima sve, ima i pre-trail, ima i Revenantu trail. Ovaj account je moja želja, ej. Od ovog momka account, to je moja želja. Gde je moj stari pre-trail, koji je i dalje aktivan, koliko su ostavili izgleda. I da imam, može ovo od Revenanta, ovaj džavolak. Da li imamo ljude? Ne. Da li možda neko dolazi? Ne znam. Ali mislim da smo dobri. I da neće niko da nas dira. Iskren da budem. Iskren da budem, bret. Re 45, dobro. Ovo mi ne treba ništa. A ćao. Hemlock može kao i uvek. E sad, da li igrati Hemlock ili... Juriti i Nemesis. A igrat ću Hemlock. Nekako mi je Hemlock, ne znam. Super iška, što bi se reklo. A superiška puška u meti, ono, najbolja puška u igrici trenutno, ja kao superiška. Šta superiška, druže, najbolja puška u igrici trenutno. Čemu ti razgovaraš, majko, milo? Sreća moja, pa sam svestan da šta pričam, razumeš? Pa onda kao, znaš, mogu da kažem, druže, nije bilo koja puška u pitanju, znači, pitanje je puška koju svi živi igraju, jer je luda puška i jer ima dosta damage-a i... Pravi ozbiljan damage i tu je stalno njen netor. Gde je, bam, to mi ne treba. To mi ništa ne treba. Čemu ovaj faza, no? Idemo dole, idemo što se deša. Taj ljubičasti ja nisam uzeo. Bam. E da, meni bi trebao neki skup. Plavo, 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 plavo. A zapravo ljubičast. Jao, mrnjao. Ne znam kome to treba, meni ne. Mislim, ako bi igrao repeatera, nešto mi si... Pojma, ni ne igra mi se repeater. Jaj, brate. Hajde, uzet ću repeater, zato što ima ovde ljubičasti sniper stock. Znam da sam rekao da neću, ali kada je već tu, ljubite si sniper stock, ajde, igram. Ajde, brat, to nije frkica, brate, či igram. Šta se ovdje dešava? Ne, to mi ne zanima. Bam, nemoj, bre, taj grep loš, ja, ubija me taj tvoj ukus loš. Dobro. Hybrid, 220 mi ne treba, 180, to je to, top. Ako bi mogao neki... Ako bi mogao neki... Ej, strošio sam. Dobro, ništa. Bam. Imam ljubičasti, ovo mi treba. Makar 8 da imam, nema veze, koliko god, samo da nije... Ne treba mi lažan. Ima li ovdje nešto? To, i o. Scoop piercer. Car 99.
Ako ne se negde vidi, pingujte slobodno, nemojte da mi se stidite. Pa 99, nema nigde, dobro, dobro, nikakva frkica, nema frkice, bate. Ma nema frkice, bate. Šta kreftati? Uff, school piercer, logično. Šta ja uopšte pitan gluposti? Ja realno nemam više ništa sem, ono... Šta? Da roknem jednom shield kad sam viš tu. Dips! Dips! To je tri puta scope, druže, ne da ćete da mi date, nego ti nije jasno. Čekaj, samo da ja pokupim te tri puta scope, još pucamo do preksuta posle. Samo smiri, samo mirno, miran mali. Bam. Eh. Kako smo se ljubili. Jedno drugo po ljubcima. Eh. Cijelu noć smo plakali. Kada smo se rastali. Eh. Kako smo se ljubili. Po ljubcima jedno drugo ludili. Eh. Cijelu noć smo plakali. Kada smo se rastali. Topina, našao sam car. Kad prate foru kao gusar pa kao car. Ne, a, ništa, dobro. Yes. Neću predonosim scope na... Bjež, bolam, bjež! Gde ćemo? Gde ćemo, momčadio mladolika? Vaša želja je za mene zapovest. Ne znam što sam rekao to na speakeru, ali slučajno sam pustio da me čuju, okej. Okay. Neću, brato, imam trojčicu, brad. Neću dvojčicu, brad. Nemoj da me naskonja na smagarca, brad. Ne radi to. Naskonja na smagarca. Gde su ljudi, brad, šta znaš? Halo? Soko zove Orla, prijem. Ja sam ti doktor za te ljubavne probleme. Ne znamo gde ćemo. 13 skladova, druga... Mogu se sačekati da ja šinim jedan, ali dobro, može. Eh, kako smo se ljubili. Mislim kao tu ima nekoga. Ili momče. Znamo di ćemo. Using gravel. Imam tri puta, ne želim. Hvala ti, baš si divan. Ali mi ne treba. Ajmo u zonu. Druže, aj trči. Evo pinguješ nego trči. Mani si pinguanje. Mani se čorava posla. Ovo, tu su ljudi. Pazi što radiš, nemoj da ludaš. Dobar, dobili smo ovaj fight nešto jedva, nemam pojma kako smo dobili, ali kao top dobili smo. Izbacio sam shield monku, čisto da ukoliko neko želi da se mlati, a čujem da izgleda želi. Da žele da nastaje mlaćenje sa nama. Da im to i pružimo, što bi se reklo. Jel? Ako ima zadovoljstvo da se mlate s nama, nama još veće zadovoljstvo da se mlatimo sa njima. Da ih mlatimo. Ne me pucati, brate, ne znam gde si, otprilike, ono ti me pucaš da je.
Oni mi ti hvala. Jedan je daleko. Pick him up, I'm going to res. Pick him up. Hold my res. Oh, no, Malik, okay, that's super. Nema šanse da oni dođu ovde da piku, a? Ili? Možda su gladni, možda su gladni? Ja se realno prašim nekog drugog tima. Ja se plašim samo realno nekog drugog tima i to je to. Bam, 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 uh! E sad, ako hoćete da idemo na njih, hajde, ako nešto idemo na njih, možemo da idemo u zonu. Uf, ne znam da taj uvek nije... Poljuštit će nas, brate. Brate moj! Može, neće. Ništa, vozi u zonu, ne. Vozi u zonicu. Ajde, ajde, može. Vožnja. Beži me neko, šta? Eto ti, dobri moj. Ajde, može zona. Sorry, već smo u zoni, nego samo da budemo kao dublji u zoni, jel? Ajde. Ne zanima to nekog, brate moj, pazi, čuvaj glavu! Nokujte ga! Dva plava, brate moj. Knock him. There's a wingman there, if someone wants. Kako smo mi slatko tu malo u njih uleteli, razumeš, malo po glavi, malo ovde, malo onda pogodiš, malo nokuješ, razumeš? Odmah se napravi, brate, neki play, odmah se nešto desi, razumeš? Bravo, momci, čestitke. E, vidiš, ovaj 9-9 bi mogo zašli kod mene. Ja sve čekam da najde na 9-9, razumeš ti mene? Nemoj da mi uzimate 9-9, nemoj to da mi radite. Evo ti. Eto ti. Ma, brate, samo se ti meni upusti. Više ti meni ne dugoš. Ljubite, brate. Niste ka zoni, a? Bolje ka zonici. O, nemamo ništa. Mogu se popnuti? Ja, mogu. Gde ste, brat? A ne bi da idem baš duboko, brat. Meni je jasno da vi želite da idemo tamo, ali ja baš i ne želim, ali dobro, dolazim. Ako je to uslov.
animiran. Dolazim, bravo. Dobro, heal. Bože, šta sam napravio ljudima, moguće bro, i kako je dobro kad imate nekog ko zna šta radi, pa ovo je čišćenje svega, razumeš, samo trčiš. Dobro, ne mogu da lažem, ja malo pogađam, nije da ne pogađam. I onda se desi tu svašta. Pogađaš, ja tebe ne pogađam. Ne možeš samo to neko da mi kaže. Ne mogu da veram da ja ništa ne pogađam odavde. Samo ne dozvoli da padneš. Sad već pogađam. Sad već, braćo moja. Ako me razumete. Ali otišao sam da se baci pod vodu. Ja, bože, pa što si ljud? Nemo da si mi ljutkast, ej. Nemo da ste mi ljutkasti, bre, momci. Šta je ovo bilo, bre? Šta je ovo bilo? Kakvi su ovo gameovi bili? Šta se ovdje dešavalo? Ja ne shvatam. Jel moguće da sam pogađao svašta? Jel moguće da sam sve moguće pogađao? Samo me to zanima, da li je to moguće? Brate, ja naplavi ceo lobby. Brate. Ne znam, neću ništa ja tu mnogo da komentarišem, ali mislim da smo u plat kecu. Smeši nam se Diamond, evo vidi, pazi ovdje. Vi sad ne vidite od mene, ali evo, ajde ovako ćemo. Mislim da ćete ovako da vidite. E vidite ovdje što se smeši. Neću ja ništa da pričam ovo. Ja samo idem ready, ja kliknem ready i igram, razumeš? Nema tu mnogo kao ja nešto tu pričam. Ne pričam ništa, druže, samo mlatim. Samo mlatim, šta nije jasno. Razumeš? Vrlo prosto, vrlo prosto i vrlo jednostavno. Šta napravi smo ljudima, bože, bože, bože. Nego meni je samo do toga ako su oni naljute, mene to samo brine. Da su oni meni malo Kako da vam objasnim? Sve koliko smo mi uzeli? 332 poena smo uzeli, čovječe, ako nisam uzeo u prethodnih za stream, to jest ne za stream, ja se izvinjavam za vas, za snimanje sa vama, skoro nisam uzeo toliko poena. Imali smo 9 ukupno kilova asistencija i za to je plus 174 i što smo bili prvi 150 poena. I onda tu izađe 332, dobro. Kad bi svaki game bio ovakav, a? Kako bi to dobro bilo, ej. Samo zamislite. Ovo je momak kao pred nešto, ono predator. On dečko 800 damage-a. Pa šta je bilo? Šta je bilo, Predoviću moji? Predović mali moj. Ej, moj mali Predoviću. Bitno da ti imaš predatora, da ti to stoji, razumeš, a vamo ja mora da bijem za tebe bez ruke, razumeš, ono... S pola ruke bijem za tebe, moj ti čoveč. Gde je moj predator, jeli? Gde? Pitam, gde?
kako ću da počnem da igram samo one original skinove i da ugasim svoj ceo account. Ništa, brate, da ne radim. Šta meni vredi account kad ja nisam jednom ušao u Predator, ajde. E, majko imena. Ja, resetovao se store, lele, majko, ja nisam video, dobro. Dobro, nema ništa specijalno, Watson. Watson sa njenim leđe skinom, pari kolor u plavkasto. Lab skin, je, nema šta. Podržavam. Onda imamo... ovo je isto dobar skin za Horizon, neću da lažem. Not gonna lie, što bi se reklo. Sve su special, dobro, special su vidjeli, monthly, dobro, ovi se ne menjaju, mislim, ovi neki skin, ovi neke ponude koje dođu ovde, uglavnom traju, ono, bukvalno mesec dana, tako da... Ali ne znam što toliko dugo traje kad nisu nešto specijalno skinovi, još su plus, ono, skinovi, brate, epic i kao, ono, rare, plavi i ljubičasti skinovi. Dajte sve nešto leđi pa onda da ljudi budu fazon kao wow, ovaj skin nemam, joj, bože. Stajaće ovde mesec dana, joj, možda mogu da ga uzmem, aha, ajde da vidim šta je kako, pita mamu, tatu, babu, dedu, koga god. Razumeš, zaradim lovu, čekam platu, nešto. Ma kakje. Ali dobro, ajde. Al dobro, hajde. Mirage edition, Mirage. Ovaj prošli game je bio top. Eto. A realno je da takvi gameovi treba da budu česti i češće da se dešavaju. Međutim, nije to samo do mene. Takvi gejmovi nisu samo do mene, znači takvi gejmovi se igraju, kako da vam objasnim, takvi gejmovi se igraju uglavnom sa ljudima koji stvarno znaju šta rade, to prvo, znači baš su dobri, mehanički, potkovani, znaju šta da rade, kad u kojoj situaciji, znaju kako da isprate saigrača, kako da, ne znam, zajedno pušuju neki squad, nebitno, uglavnom znaju sve. I to da se tri stekujete, to jest da idete konstantno, igrate vas troje zajedno. Da se ono, da bukvalno naučite da znate ko šta kad radi i ko je za šta sposoban. A to je ono kao, da kažemo, glavno, jel? Nije niko došao vam. Ostavio nam sve, a? Vrh. Ili ako neko došao da proba da nam preuzme loot, da mu samo kažemo ne, ne, ne može. Ne znam šta sam igrao u prošlom game, igrao sam... Hemlock? Tako? Uff, žao mi što ne mogu da vas čujem ako neko zna šta sam igrao. Ali nisam si igrao Hemlock? Ne, igrao sam Repeater sa... 99. I'm looking for repeater and 99. I šta? Čekamo sad repeater i 99. Može li taj? Može, hvala. Hoću ja kod sebe sve. Ljubi bra... Repeater right here! Dođi ba tu! Daj to meni, sve to meni treba, veruj mi. Ma ti si moj burazičeve. Bam. Paj se do, hop. Pazi ovo, hop. Znači, nema šta nismo uzeli od prilike. Nemoj da si mi ljutka, stej. Nemoj da si mi ljuta kobasica za pečenje. Nemoj da si mi kobasica. Ovo mi treba sljedeće. Elstar, please. Moguće da će čovjek diga Elstar. Brate, ti se šalješ sa mnom 100%. Ajoj, majko mil.
Ne šali se čovjek, hoće igra za sad. Jo, mrnja, ninja konjačice. Nemoj da igraš Shell Star, molim te, znači, ko boga te molim. Jo, bože, nemoj da igraš Shell Star. Scanned by survey beacon. Dobro, to je unutra, tamo imamo vremena dok se pobijamo sa njima. Da možda eventualno nađem neki backpack. Ali ne treba... Plavo, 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 plavo... malo sam poranio, nema veze. Bam, može. Evo vam ovo, evo vam ovo. Dobro. Bacam Digi Threat ili ti Digi Scope. Bacam Bangalore zato što on ima smokeove i ona može ono smoke i da se mlati s ljudima. I onda zato što ona ima taj ability za smoke, bolje da nosi to nego da i ja nosim to. Ako već im postoji mogućnost da outplaye nekog 1v1, da to i uradi. A šta se mi šunjamo ovde kao neki ono ninjicu, nešto se dešava. Ja može da se zna samo šta pokušavamo. Čisto da budem upućen, da znam što se vučem. Uval voli brate ovaj moj dragi da priča. Ajde, da se zakunemo. Ajde sreća moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek ugrliti i ljubiti. Ajde sreća moja, zakuni se ti, dođi bre, bam. Pazi ovo, vup, nemoj to, rati ga lepo bre. Sad. Ajde izbacimo, ajde malo syringe da nosim iz razloga što nemam... Nemam etiket ni jedan, bolje da uzem... Never mind, što bi se reklo, never mind. Dođem, dođem odmah, tu sam, tu sam. Čekaj da mi uzem ovo. Nemam mi žuri samo, druže, nisi ti pobio, nego su oni nešto tu smukovali. Nešto tu gledaju, nemam pojma šta rade, ne muljaj. Vidi ga što baca, ne idi kao zatvora vrata. Ne, ali ovaj moj bata se šali da igra za L-Stars, ozbiljno, kao igram L-Starta. Brate, ne postoji teoretska šansa da ti stvarno igraš L-Star, znači ja ću da se zapitam ono za svoju bezbednost pored tebe. A znam da pinguješ sve to kapiram, ali druže, ti igraš brate L-Star. Šta misliš da mi možda uradimo sa tvojim L-Starom, bre? Eto, vidiš? I kao igraš L-Star? I ti kao druže igraš L-Star. Ajde, da se zakunemo sa ovim mojim ljudima sad, znači druže, samo da preživimo, eto, ne moramo da imamo nikakav KP, ništa, samo da preživimo što duže, eto. A to će biti umetnost. Jer moja braća...
ne vole baš da igraju kako valja. Kako možeš da igraš staru ranktu, brate, kako ti meni zapadaš sa mnom? Kako ti zapadaš sa mnom u lobby? Znači, to meni nije, taj deo meni nije apsolutno uopšte jasan, znači. Gospode, baš, ja samo gledam šta oni rade, brate, moguće da su u tolikim problemima. Šta se ovdje desilo, brate? Evo ga i ovaj isto traži djava. Zatvoriš vrata, druže, pusti te s desne strane, ti popoviš sebe. Ajde. Da se zakunemo. A ti si lud, brate. Ja sam luđi, ja sam luđi što ja idem s tobom. Aj to. Imaš diđi. Šta bringing home kao dinika, kao ne razumem šta. Če da vam podignem drugara, ne znam. Te ćeš bre, druže? Šta ja gledam, brate, on ide da luta ovog njegovog, oooo, bože. Ajde ovde i čutimo, a može? Ajde, idemo negdje kao... Ne znam, eventualno provamo da ga podignemo. Znam da to neće ići definitivno, ali kao nešto, ložimo se. Ajde. To može. Ovo je samo pobeg. 110 se spakao u čoveka, nemam extended, imam extended, on pao. Ja obećam da bi čovjek pao. Samo nijem extended, a nemam. 14 ima na živo, a dobro, igramo turnir sve. Da, ali misliš da možda ga dignemo stvarno, brate, pa ti si stvarno lud čovjek, ajde. Idemo kao, ajde, mi smo ti, mi se pitamo, ajde. Ma, mi se pitamo, bre, druže, samo trče, ajde. Zato, čuješ? Nema leba, druže, ima 14 timova, brate. I ovo sad što se vraćamo, vraćamo se vjerojatno na neke time. Pa je sada. Si spreman? Si spreman sad vidiš kako nas čekaju ljudi. Obe ručke, što bi se reklo. Gdje ćemo, brate? Ne može ih da dignemo tvoj drugar. Tvoj drugar je pokvario celu situaciju i to je to. Nema tu šta sad. Samo tičulica i pravimo se ludi. Skaču na mene. Aj, molim vas skočiti. Pošto me Bloodkan skenirao, misleći vjerojatno da sam jedini tu. Čekaj, da mu izađem iz range-a. Ne mogu mu izađem iz range-a, će samo da pogleda na dole. A realno ne postoje inače da mu ja izađem iz range-a sam. Zanuli smo, to je bitno. Ovaj pingu da ga rezamo, bože. Joj, ako stvarno čovjek misli da možda ga rezamo, majko mila.
Ako čovjek stvarno misli da možemo da ga rezamo, znači vidi. Blejmo još minut. Ne otvaraj, brate, prozore promaja, bre, druže, ne otvaraj ništa. Vidi ga, vidi ga, vidi ga kako on, kako on sad misli da on možda ode negde. Da spremi, vidite kako pada čovjek. Pa je sad on. Gde je timovima? Evo ga, našo je, našo je gde su ljudi. Otkino me čovjek, brate moj, dobro. Joj, šta mi napravi, dobro. To je bio mastik, ja mislim, ali dečko nije omašio, tako da... Top. Smukno mene, smukno mene, smukno mene, smukno mene, bravo. Nema veze, nek me završi, trebao si malo ranije. Da je bilo malo ranije možda. Svetim šta, čime je, mastif, mastif. 172 u 2, brate. Lik, ne da me je ošurio, nego ono, poslao me u krevet, razumeš. Posle ovoga, lepo ja na spavanje, dosta za večeras i to je to. Šta mi je čovjek napravio, bože, bože. Još ja kao idem na njega, kao, to je to. 40 poena, ajde. Što bi ljudi rekli, mic po mic, mac po mac. Ne žurimo nigde. Kako me je čovjek spakovao u dva šota, pa to nema nigde. Alo vera, brate. Alo vera, druže moj, izlupao si me kao dobar dan. Šta mi napravi, bože, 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 bože. Teška je sezona, mislim... Nije teška jer mnogo dugo traje, ali da se ovako igra svaki split ranije, tačnije oba splita ranije da se igraju ovako, i sa ovim MMR-om... Ja iskreno mislim da ja ne bi mogo da izađem iz... Lažem, mogo bi da uđem u master, nije da ne bi mogo, a samo bi morao da igram ono minimum 5-6 sati dnevno, svaki dan. Znači, samo da bi se popeo s pojenim, eto. Zato što dođu dani kada ne ide, je, mislim, šta da radiš, ajde, šta, ne može, džabe, ne ide. Dođu dani kada samo idu u pojeni u minus i to je to. Neće bolje, neće na bolje, vi hoćete na bolje, ali ono neće na bolje. Šta da radimo, ajde. Dobro je ovaj... Dobro je cijela zamisao tog MMR koncepta, ali apsolutno mislim, znači apsolutno mislim da ceo taj MMR koncept treba biti ono kao, ej, okej, okej, sve super, cool. Ali koji ste trenutni rank, tom ranku treba da igrate, znači nema ono preskakanja, razumeš, nema kao, e, kao sve super, top,
i vi igrate protiv, mislim ono, ja iz Silvera, ja sam iz Silvera krenuo da igram lobije koji ono treba da igram realno u Diamondu. A ne da ono, zato i igram ovako, da ne igram uopšte za svoj stream, nego samo sa vama igram rank. Ranked. Da ne bi bilo ono, brate, ne želim da igram iz Silvera, da se znojim. Ne želim iz Silvera da se znojim svakodnevno do samog ono vrha, kao do samog mastera. Kakvi vred. U Silveru da igram gameove koje realno treba da igram u Diamondu. Ma daj bred. Nemojte to da mi radite. Molim vas, nemojte to da mi radite. Otprilike se tako osjećam. Dobro, ništa, sletali smo u Fight Night. Imamo tim. Znači, pazi, nijedan nemamo tim. Imamo tu jedan timić okolo. Da li hoće da se mlate, ja to ne mogu da saznam. Zato me nešto interesuje da saznam, iskreno. Pa čekaj, taj Skull Piercer. Ću ja, Nemesis neću, ajde, igram Repeater, baš mi rekao. To, prebacimo kar na Light, 2-4 može. To mi ne treba. To mi ne treba. To mi treba. Ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, to može, okej. Same mag. Sređeo imam 8, dobro, to sam dobar. To je sve što mi treba, plus shield, da. Čekaj druže, nemoj da mi žuriš i juriš. Nemoj da mi ludiš previš. Hop. Se zna gde su? Čujete po kućama, a? Pokušam, aha. Ču, da kao najurimo? Ili kao ne? Dobro, okej. Nećemo, okej, hajde čao. Nećemo da ih najurimo očigledno. Ja sam mislio da ćemo, ali... Apparently... Nećemo. Big shield, dva komada... Ovako ćemo i... Se ne njih tamo. Breakroom je na ono... Roof. Dobro. Skapirao sam da si vantage. Ta ideja sam skapirao, ne skapirao.
ajde, ja sam skapirao, pogodio si me, sve to je objašnjeno. Sve je to vrlo jasno. To je drugi Bengult, što znači, dobro, okej, okay, naš. Sada da ću mi napušiti to, hoće, okej, okay, idemo. Pazi, pazi, pazi. Tamo će da bežiš, tamo da ga jurim. Moguće, brate. Dobro. Malo su nas tisti sad dva tima. Nema, brate, ajde u zonu, molim te, znači, manim. Što bi, brate, džabe, ono, nešto tu kao rizikujemo? Ne znamo ni šta rizikujemo. Au, brate. Dižem, ajde, malo se razlačimo. Čovjeka. Ovi neće ja pušiju. Neće ja pušiju. Ili hoćeš da? Ništa taj nije, ništa ni taj nije. Ajde, sreće moja. Dobro, pokušamo završenog čovjeka. Pokušavam samo da čutim da bi čuo sav zvuk koji postoji u igrici. Zato što sam u rentu. I onda mi nije baš... Mi neće mi stići do zone, ja da vama kažem. Ovo će biti baš čupava varijanta. Stizanje u zonu. Baš, baš, baš čupava. Zipline nemam. Imamo samo syringe-ove. Syringe. Našao sam syringe, uveren. Bukvalno će taj syringe. Ovo je sad syringe što sam našao. Make it on left. Watch out for the new
Ajde, vozi, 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 vozi. Metit još jedan. Aaaa, ne mogu da verujem. Ovo je bukvalno spas. Ovo je bukvalno spas. Ne mogu da verujem. Ja sam u šoku. Čekaj, ali on ima možda... Nije, ooo, ima je zlatni rez, jao. Ali ja ne gledam očigledno. A i ne slušam ih nešto previše, pa onda... Onda ima to nešto zdravo. Ovo je zdravo za mene. Ako me razumete kao zdravo, kao zdravo. Daj to. Ja to ne igram. Mislim, igram, ali ono, ne želim. On je vjerojatno šure sa njim, tako da slobodno samo i cepajte tog imena. Meni apsolutno nije potrebno. Imamo dosta kilova, 7 skvadova, posljednja, nije posljednja zona, bože, četvrta zona se zatvara. Sad je sve moguće. Sve mogućnosti su u opticaju. Ne znam da znamo gdje ćemo, šta ćemo da radimo. Šest timova. Dobro, otkinut je. Idemo bateriju jednu. Razni do Q, pazi. Čuvaj, čuvaj. Čuvaj. Gledam za tebe, bravo, ili gore. Nema nikog. Ne mogu previše. Previše svega, previše svega, previše svega, previše se ložimo. Previše se ložimo, momci, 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 moramo da usporimo. Previše se ložimo, gled. Mislim, ajde, ja hoću, ali ono... Previše ne znamo ni gdje smo, ni šta smo, niti sam vidio ko je unutra, niti šta je unutra. Ko je... Ovaj game je bio tako haotičan, a tako opet dobar da je... Ajde, da smo ako 100 pojena, ako ništa. Brate, koja ludica, znači, ja sam samo bio u fazonu, ok, ako već ide termite na vrata, druže, ja uskačem, ne zanima me ništa. Apsolutno me ne interesuje, razumeš? Samo uskači i to je to. Ovo je bio dobar game, ove dvojice su dobri, ali brate, ne možemo sve da pušamo. Nije poenta sve da idemo da probamo sve da pokosimo, razumeš? Ja razumem želju da mi stvarno pokosimo ceo lobby.
i idemo ono 40 KPI, razumeš, na kraju, na kraju svega, međutim... Au, brate. Ovo ja mislim da je bilo baš, baš, baš onako. Majko mila. Kripto? Čekaj bre, aha. Ja rekao, ja igram kripta, da li je moguće? Čovek ima badge za 20 kilova na kriptu. Halo? 20 kilova na kriptu, druže. On je ozbiljen gamer, ja bih rekao. Ozbiljen gamer. Imamo lobu kao support karaktera koja može da nas krefta ako treba ili ne treba, šta god. Evo čovjek pita. Pita je za desnu ruku. Hoće ridz. Kaže čovjek da gleda moje, da gleda moje, moje klipove. Kaže čovjek da je sa YouTube-a i da je video neki od mojih klipova. I would never say that I will. I would never imagine that I would play and someone will recognize me. Da, ne mogu, prosto sam, začuđen sam da me neko zapravo prepoznao preko, znači vidi, igram s randomima i ušli smo kao, ušli smo u random i kao, igram u igricu to, zajedno. I drugi pita, pa kako je ovo igraš? Brate, idi na, idi proveri klipove na TKD Spale YouTube kanalu, razumeš, shortovi i tako te ludosti. Nikad ne bih rekao da čovjek zapravo prepoznao, brate. Pune mi oči suza, čovjek. Nemoj da padne, molim. Ovo možda krete, imamo lobu kao suporta, tako da... Imamo lobu kao suporta, može da krefta, ne mora da se mlati za njegov baner.
Jer je realno da, da ne mogu da ga... Jer je realno da ne mogu da ga... Da ga pokupim, jer su oni tu i neće se pomeriti. Imaju dva ljubičasta i jedan plavi šild u prevodu. Nema života da ja tu nešto napravim zapravo pametno. Tako da... Tako da... tako da ću probati... Sad ću probati zapravo da ga craftam. Joj, bože, čovjek je na nuli. Napravno ti nokom ja miljera. Dobro, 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 dobro. Razumem, razumem da su vam tu drugari. Pašću. Sagni glavu. Sagni glavu. Bam. Ne. Jo bož. Jo, bože, oni se napucavaju preko mene. Dobro, crafter je ovdje, imam 50, mogu da ga craftam, ali moram da molim Boga da me baš niko ne pogleda uopšte. Moram baš da molim Boga da me niko ne pogleda. I pod ne pogleda, mislim, apsolutno niko ne pogleda. Jo, bože, moja loba igra nešto... Ne znam ni šta igra. Ajde, evo ga kreftamo, šta mi rije. Kreftamo do ove dečka, bam. Kako ćemo da nadrljamo ovdje, jao bože, kako ga uvaljujemo problem. Ne mogu još da pucam ovdje. Ali ću da ga podignem sa šildom koje je imao plus pušku koju je imao, tako da... Neće baš doći prazin. Plavo, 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 malo kasnimo, ne kasnimo, okej, okay, na plavo ćemo. Nemam energije. Nemam energije, mogu bi da pređem neku drugu pušku. O, tamo je otvarano, imam 5 sela. Sve to zašto imam 5 sela samo, brate mili. To sam potrošio sve. Zašto bežimo pola gejma. Zato zašto. Evo ga sela. Taj nešto malo. O, neću da imam što više lajta jer nemam energija, moram se čim da pucam, razumeš? Istina. Dođi. Daj, šta da mi daš? Daj, dobro, energy. Može i to. Može i to. Pa, jedino da... nas...
Podigao sam čoveka, prešao sam pola mape. Tako da mislim da sam odradio vrlo dobar posao. Neću uopšte da lažem. Naša loba, ona igra, ona ne igra zapravo, nas dvojice igramo. O, majko, mila, zašto meni idu ovakvi gejmoni? Zašto imam ljude koji ne igraju? Da li je moguće? Dobro. Prećemo na hemlock, očigledno imamo sve za hemlocka. Žalim slučaj, dečko, naletao si mi, šta da ti kažem. Sve što mogu da kažem, jeste nisam namerno, to je to. To ja ću igram ovdje, vi radite što hoćete, ne zanima me, ne interesuje me ništa. Da li hoćete sa mnom, da neće sa mnom, ne interesuje me, ja ne mrdam odavde. Ovo je u zoni i ja odavde ne mrdam. Znam da sam prošao pola mape bukvalno da bi podigao ovog momka, tako da... Lobice moja draga, ja se nadam da igraš. Bilo bi mi drago da igraš, ukoliko ne igraš, sve najbolje ti želim u životu. Dobri moji, sa toba sam. Razumem da ima previše ljudi, ali moramo se držati na ovom. Potpuno mi je jasno da ima previše ljudi. Ja bi samo seo ovako negdje i to je to, ne pomeram. I to je se mlati, sve se dešava. Jo, zona se zatvara. Bravo, bravo. Dek je na nuli! Jo, na nuli je be! Kako ne gledate čovječe, čovjek je na nuli. Šta je ovo? Pravilo to mi ne treba. Ja, brate, nema... Heavy-a nema nigde, brate moj dobri. Bravo. Ma ne, zanima me Prowler. Zanima me možda bigovi i light. Ovo... bigova nema. Dobro. Uf, 11 timova, brate, gdje ćemo da idemo? Taj zipline, ali ajde.
Ovdje, brate, samo ovdje defend. Uzeli smo sad prostor. Samo defend ovdje i to je to. Ispod. Bravo. To je cijel tim tamo. Neće uopće ne pukam onda. Dolazi tu. Imaju horizon iza. Moramo da se čuvamo toga što imaju horizon iza. To je propast. To je teška propast za nas. To je baš teška propa za nas. Uff. Dobro, nisam znao da ćemo gore da bude, da sam mislio da čekamo ovdje. Pa da ih mlatimo, ovako će da vas izoluju i bit će jako teško da uopće prođete u dalji fight, alight. Jao, ja sam napravio grešku što sam uopšte čekao tu. Ne znam. Ako možda preživi, bilo bi top. Uff, sniper shot. Oj. Ne mogu, verujem, je neko stvarno prepoznao preko toga što igramo, ja i on kao randomi. I kao, brate, ne mogu da verujem kao to si ti kao. Erlum. 3 plave, brate, sko mi ne daš lepo jelum i mi budemo, razumeš, srećni i zadovoljni svima lepo, razumeš? Ja, ajde jedan... jedan Tarios hot drop. Zato što da ne krenem partiju u renkta, da ne preteram u programu. I da hod dropujemo zapravo negde. Nismo to dugo radili, moram da priznam, dugo to nismo radili. Dugo nije bilo i odmah, razumeš, sevanje s ljudima. Mogli bi to da odradimo, a? Makar trajalo je 2 minuta. Čisto da vidimo gde smo, šta smo, što bi se reklo. Ko bi mogao da igram? Dal Bengu, a? Ili opet Pathfinder, ajde šta. Kad sam već krenuo sa njim da igra malo češće i malo više i malo duže, što da ne igramo zapravo onda Pathfindera. Jel' tako? Tako je. Spicy Chicken Feet. Kako je ime, brate. Ajde, imamo šta može se desi u ovome. Današnja ranked sesija je bila, pa ja bih rekao, vrlo uspešna. Šta biste vi rekli? Iskreno, bila je dobra. Imali smo neke super partije. Nećemo da lažemo. Ajde, ovdje idu svi. Ako svi idu, ovdje idemo mi tu. Ne. Dođi. Ako će oni ovdje se mlate, i mi ćemo tu da se mlatimo. Znam. Šta misliš što sam alen do ovde? Ne, umašao sam. Ja bože, devošu, daj mi nešto. Zdravio, devošu, namolim te, štucam, je mi dobro. Ajde! Pa će ovaj nade. Bam, 500 damage. Bam, bilije damage. Ja bože, nok stvarno. Jao bože, nokovi samo padaju. Gdje si, dobri moji? Jao, dobri moji.
Jo, on mi uzeo jebu. Uzeo mi jebu, čovjek. Ima nešto zdravo za pucanje, bre. Inače ja pucam. A gdje su ti? Ajmo se ludi. Dođi! Ne mogu će bio sam. Jeste, nije. Umeš? Ja, unutra. Lol, dole, ispod. A? Boga mi! Hammer point. Tu sam. Sledim što nemam pojma koji je lik. Čekaj, nije mi ništa reloadalo. Ne, dođi! Jedna puška mi nije reloadala, bože me sačuje. Ja kao pucam nešto. Aj bro. Kakve su ove zavrzlame, čoveče? Ako možeš ovoga namo, bio bih zahvalan. Zapravo, evo sad ću vam pokažem zapravo koliko je Pathfinder dobar karakter. Što se tiče ovih ziplinova. Ovo je prevelika mapa, da se razumemo. Znači, Stormpoint je baš prevelika mapa. Samo pogledajte dokle sam ja bacio ovaj. Dokle ću bacim ovaj. I dokle mogu da bacim sljedeći zipen. E, za ovo služi Pathfinder. Ovo je njegova svrha, bukvalno. I pa i sad ovo. Bam. Ima nekog. Ok. Jedan. Svi gotovi. Šta da radim, lobice moja draga. Uzeo da se dižeš baš da ne treba. Ne mogu baš da ti pomognem, iskreno. Zar ne? Kako da ti pomognem? Kako da te smirim? Kako da te utešim ili... Hajde dalje. Hajde dalje, idemo da li ima nekog. Dobro, niko ne ne čeka. Jaj, kako se nisam malo nešto odbacio da se nešto desilo, razumeš? Kako sme, op, shotgun bolt, ne veze što je beli običan. Daješ jednu bateriju. Medkit ne mora, okej. Kako je bilo dobro kad bi napravio 20 ubistva, a? 20 kilova bež da uzemo da imam pored Bloodhounda, da imam i Pathfinder. Kako bi to bilo top, šta vi mislite o tome? Šta vi mislite o tome? Gdje ste, momci? Šta se radi, najst radi? Gdje ste, momčadio mladolika? Ima li koga? Halo? Ne, a? Čutite svi? Pa dobro. Dajte da vas vidimo, bre, šta ste se zbunili? Dobre, trčimo kroz celu mapu da nema nikog. Aha. Jedan su tamo i ovdje tamo.
Oni se peglaju već s nekim. Ništa ne peglaju, što god rade, nemam pojma. A svi isto tako odigri lifeline. E sad. Joj, ovom čovjeku nije mjesto vam lobby, okej? Okay? Se razumemo mi. Definitivno. Taj ideja sam razumeo. Šta sam brubo ovo NPC lovi, čovječe? Šta se dešava? Halo? Sam ja tu upao neki lobby koji ono, nije baš nešto, a? I ono govorim, u stvari pa mislim nije, ovi ljudi me prate, ono, trče. Ne razumem. Ali ajde. Ne razumem, ali igramo, ajde. Eto, čovjek baca i vektaver, mislim... Nije baš... Da ne znam šta treba se radi. I izgleda da su neki od ovih ljudi i ne baš toliko zreli, ali ne razumijem, imam 19.000 odigranih gameova na ovom accountu. Dobro, možda mi sam upao to kao lobby, ne razumijem. Nema veze. Ako možemo da naguramo 20 killova, bilo bi super. Iskoristimo priliku. I gde? A bi volio da se ja uguram među njih. A fali mi još ovoliko ubisa. Nije malo. Uopće nije malo. Ajde, ajde srećemo ja. Kuni se ti. Ne znam gdje čujem puckanje. Ono, predaćem sve moguće samo da bi našao ljudi. Ne kradi mi kill! Ne kradi mi kill, molim te! Gdje je blok? Ma, ne mogu da tražim ulicu. Daj na svoje tijelo! Moj brat! Šta se ovdje dešava, može neko da mi objasni, ja se trudim da razumem.
Ne. Da ne se ja padnem, ej. Falim još 5 ubistva. A ima dovoljno ljudi. Molim vas. Ali ja sam ušao u obične partije, nisam ušao u neki trening, znaš. Čujem sam zapao neki lobby koji ono. Što bi se reklo, nije baš. Ne shvatam, ali dobro. Šta pada u care package? Ne, sad mi ne treba krab. Ne razumijem, ovaj mod kao da je napravljen za ono... Za nas koji baš volimo igricu. Ali ajde. Da padnem. Rez. Uff, sa sve goldenom. Fali mi 3 ubistva. Ne. I need those 3 kills, please. Let me kill them, please. It's for 20 bomb. I literally need 3, so. I just don't know where they at. Dobro, nisu nubovi, čim mi čovjek odgovara na... Nemoj da budeš sam, molim. I need that last kill, wait. Let me heal up fully and I'll kill him. Just leave me, yeah. Let me kill him. That's my last kill. No, don't kill him. Please. That's my last kill, please. No, don't kill him. Thank you. Thank you. Ja, moguće smo uzeli 20. Pa nisu, nije, ja sam, mislim, ne znam šta kao, predobno smo odigrali, druže, ovaj neki trče u ravnoj liniji, ne znam gde su. Ne znam, svakako, mislim da sam pokupio 20 kilova patch za Pathfinder-a, čekaj da je. Ali ne deluje mi da je bio, ne znam, čovjek mi odgovara, piše, mislim. 20 kilova, čekaj. Jo, bože. Kakav kraj streama, kakav kraj ovog, ove epizode. Evo ga, Pathfinder 20 kilova. Ništa, to je bilo to za ovu epizodu, hvala vam što ste gledali. Ostanite u program TV RNE Sport, nadam se ste uživali, ja sam uživao, dobili smo 20 kilova badge, druže, to se skoro nije desilo. Da, ostanite u program TV RNE Sport i do sljedećeg viđenja, doviđenja. Ćao.